odnosu na prethodne dve godine, ova godina je mnogo, mnogo bolje počela. Pre svega, mislim, kad kažem bolje, za održavanje nastave, za neposrednu nastavu, mi smo dobili preporuke uputstva u oči početka školske godine od tima za škole i ministarstva, gde su skrenuli pažnju na neke normalne stvari, na neku normalnu prevenciju, ali bez obaveze nošenja maske u školi, bez obaveze deljenja odeljenja na grupe, na smene i tako dalje. Tako da se nastavio odvijano potpuno normalno. Učenici i zaposleni koji hoće, koji bi potrebno, oni mogu da nose maske. Ja da budem iskren, za ovih 20 dana nisam vidio ni jedno dete, ni jednog radnika započinio da to nosi. Mi imamo obavezu da svake srede ja kao direktor šaljem izveštaj ministarstvu, odnosno timu za škole, i mogu da kažem da, na primjer, juče sam poslao, sreda je bila, trenutno je jedan učenik samo ostao zbog COVID-19 iz naše škole, a prethodni izveštaj je bio prošle srede gde smo imali jednog radnika, jednog profesora i jednog učenika. Tako da, ali su svi, baš sam pitao, svi su prošli kao neka lagana preklada, tako da nema, nastav se odvija potpuno regularno po tom pitanju. Čak nisam, čuo sam da kod mlađih razreda u osnovnim školama i vrtićima da ima pojačanih, ne znam, virusnih preklada. Ovde vrlo su deca starija, možda izdržljivija i ne primećujem nikakvo sipanje učenika zbog bolesti.